koje je lično ona poklonila, dobre, koje je mjesto označavaju. Dobre, nemoj, šta teba mi jakno ne, ovo to da skinem? Da znaš, sad da automatski zaljubljenoj to... osobi daješ na neki način opet nešto čim jer toliko misliš ja sam je sinoć rekla da je kriva. Od sad sam ti što je rekla jasno, mi je više pitamu koju mi je poklonila da ne nosi. Zašto je ljubomoriš i za Nevenu i za bilo koga? Ne, ali nije u redu. Matora je sami ti muškarac i tako je trebala se postavi ako je već dala nadu. I nije smjela to da uradi. Ne moram da skidaš smeću što je šešta nikad. A Matora kada to dao? Ne, ne, ne. Ja gledam tako, nisam baš lažu nadu zbog toga. Nije to laža nada. Zna se šta su laže nade, Tebra, poljupci. I tako to, to tek, to da, a ovo vidiše i to. Ja mislim, mi se posvaćamo pre 10 dana, to gori sve gore kod hotela. I mi se pomirimo bez reči, ovdje je neko pravio frizuru, šminko je, ne znam ko je šminko, Nala Martina, bez reči, se pomirimo od odjel. Ja znam. A zna, ja sam da sam zadobila i zna, ona mi rekla da neće isto ko sada. Ja ti kažem da sam pričala. Ja znam da bi se ona pomirila. Jesam sama, ja to sad ja mogu da ti potvrdim da bi se ja i ona pomirila. Ona bi opet isto nastavila i pravila te budalo. Nema, ne želi da to prizna, neće da kaže, ima svojih problema. Ima, meni je sto puta rekao da bi se brat odrekao, da će sestrica da je zadirkuju u školi, meni agonije u glavi. Agonije. Da, i sinoć je sinoć je zabolelo to što je onaj klinc izašao šta ti pričaš sa Dalilom, jer neko ko nije čuo totalan razgovor će da pomisli da si ti zavlačila, znaš sama šta si rekla, i onda će to tako da nije tako bilo. A ne, ali tako će ispadne napolje, ona se plaši osude, ja to vidim. Ali isto tako je sinoć rekla, ja nju ne gledam tim očima, ja nisam osjetila ništa, a ne znam što, ja sam samo pitala zašto onda provodiš vreme sa njom kad znaš da je zaljubljena, treba da je gledaš kao muškarca. Nije u redu. I pogrešila si. Ja mislim da bi njoj, pojenta priča, da bi je radio prostili da bude folirant i ovo da sad prekine, nego da bude stvarno sa mnom u vezi. To je, ko je normalan, kao što je Čedović rekao odmah početku, pojenta priča da bi je preoprostili da bude folirant i da prekine sada, nego da uđe sa mnom u vezi. To je rekla. To je i ona rekla. Ne bi meni rekla ona da će, neće da priča, što je, nije ni to je i ona rekla, o matora. Pa naravno. Ajmo dalje, ljudi. Aleksa pita, Aleksa. Ajmo koga da pita. Dobro, Luk, pitanje. Izvoli. Da li smatraš da si bio potpuno...